evo ga, Miloš Simonović. Neko sa kim ćemo i tekako imati da pričamo na mnogo tema. Ja sam ga upoznala pre neki dan. Dobroveče, Miloše, dobrodošao. Izvoli mikrofon. Hoćeš ti ovde da bi... Da. Pošto ulazi i tvoja i tvoja supruga. Kako si? Pa malo umorno, ali... Okej. Vidim, mi smo se sreli pre neki dan. Da. I ovaj... Dam me mikrofon sa obliže. Dobro. Vidiš kako odmah si ušlo što se. Da. Ovaj, i šta možemo da... Znaš šta bih žela da te pitam? Šta? Ljudi često imaju, pričali smo o tim predrasudama, Teodora, mislim, što kažem, znaš kako zvuči kao mi ljudi sa tetovažama, kao, mislim, prosto, znaš, e sad, ovaj, da li misliš da i, mislim, u Beču definitivno je to prosto nešto... potpuno normalno i kao te, kako se to kaže, telesne modifikacije, je li tako? Ovaj, jel, rekao si da znaš Stefana Karića i ša? Jel misliš da će, da će neko da ima predrasute, ne znam, što se tebe tiče? Pa mislim, kad me budu upoznali, neće da imaju nikakve predrasute. Da, ja sam vas upoznala, vi ste toliko prijatni, toliko divni. Da. Da. I meni je sve to potpuno. Ne moraju svi ljudi koji su stetovirani da budu... Kako? Kažem, ne moraju svi ljudi koji su stetovirani da budu odvratni, opasni... Pa kakvima, naravno. Pa evo, mi je znamo po Filipu. Recimo, da. Da. Ali dobro, stvara predrasuda. E, sad se zove... Da. Miljana kaže... A ne, ti si se pominjala si ša. Mogu ti reći da si ti odvratan, ali vidjet ćemo da li si opasan. Ko? Šta pričaš? Nije divan još. Šališ se, Miljana. Naravno da se šalim, naravno. Šali se, Miljana, a Miks ima, citira pesme. Da, ja citiram pesme, rekao, vidi se da si odvratan, a vidit ćemo da li si opasan. Ne, nego kao zato što su danije bili stetovirani sam opasni momci, kao u tom smislu. Da, da. Jesi li se ša, baš dobar drugar? Jesam. Čekaj, te bre, devojke, moram da vas razdvojim kao u školi, u školskoj klupi. I da si baš dobar drug? Jesam. Da. I da li veruješ ovaj, evo prokomentarisala je Miljana malo pre, da ša ulazi da bi se razveo? Da bi se raskinuo, da bi raskinuo. To su gluposti. Jel da? Ali ja sam čula da snima pesmu sa Mijanovim. Da, snimali su spot sad i pesmu. Da. Jel ti dao neke savete kada si mu rekao da ćeš ući? Pa da, sve koje poznajem koji ulaze sad, davali su mi savete da budem smiren, da ne... Odgovara na provokacije i to. Pa vidi. Miljani ne odgovara na provokacije, on ide za nedelju dana. Čekaj, moja Miljana mora da ima mikrofon. Da ću ti ja moju bubicu pričati. Ja samo kažem šta su me savjetovali ljudi. Da. Što su te savjetovali zloti misle, verujem mi. I, ali kakav si, vidjet ćemo. Kakav si inače u tim nekim sukobima? Pa svako od mene dobije ono što izazove u meni, tako da vidjet ćemo. Da. Ja znam jednog dečka, inače je baš iz Beča. I on je radio na kao obezbeđenje u jednom klubu u X-u, u prvom bicirku, verovatno, znaš. I onako ogroman je tip i ceo je istetoviran, a rođen je u Beču i nikad se nije pobio u životu, ali vidiš, kako što ja ne znam se bijem, ja sam tu, to sam veliki i grupan. Tako da ne treba definitivno imati predstavlja. Zato kažu, a delo ne čini čoveka. Apsolutno, apsolutno, ali... Ume da govori o njemu. Ume, da, i tekako. Da, da. Ali hajde mi da upoznamo i tvoju suprugu. Ona u Elitu 8 ulazi ruku po ruku sa svojim mužem, sigurna je u njihovu ljubav, iako mu je drugi brak. Ne veruje da će preveriti, a za sebe kaže da nema